Dobro jutro. Kako je šona reklama, nije svejedno. Nije svejedno kakvom dinamikom će se ovde raditi i ja zato smatram ove radove, kako sam ih nazvao, velikim radovima, veoma značajnim i s obzirom da ovde prolazim, želim da vas izveštavam o tome kako napreduju radovi s obzirom na to da eto, polako finiš, ima ih dosta. Nadalje je sigurno ometa i saobraćaj. Evo pogledajte, to je jedno, a i drugo. Juče vidim da su strskali malo kolovo. Nije vošao se na klasu s obzirom na prašinu, to su mi rekli komšije koje ovde stanuju. Ovo su neki trotoari dodatni koji se sada rade. Eto. Šakta još nije, tamo trotoari se i dalje radi. Evo, pogledajte kakva je atmosfera, svi ovi ljudi koji voze očekuju da se ovo konačno završi. Ovi ljudi koji ovde stanuju, takođe. Gleda se ovo neki pripremni radovi i zato ne mogu da budem lenj kad ovde prolazim, a da vam ne pokažem šta se događa. Jeste da mi je tu put od kuće do radija, ali došao bi ja svakako. Evo pogledajte, ovde se treba snaći, ko će gde i ko će kako. Nije loše povremeno se obraćajući da se ovde pojave. Evo pogledajte, ovo je baš sad karakteristično. Jedna velika mašina, druga velika mašina. Evo, sada mi sve jasno. Zašto vam ja ovo pokazujem? Da znate vi koji ovde prolazite, šta vas čeka. Gledajte, tu su menjane i neke cevi. To je kopano još. Pitamo Zorana Nikolića šta se radi. Ovaj trotoar napreduje. Dobro jutro. Ko kaže da ovo nije veliko gradilište? Ko kaže da ovo nisu veliki gradilište?